Eccomi ovako, Bergoglio. Već viđeno. Da smo zajedno, sve bi opet bilo isto. Kao nekad, kada smo o životu mislili tek usput, uz prve jutarnje poglede i trudne tmasto sive oblake i ispijanje prve kafe. Sve bi opet bilo isto. Iznova bi se radovali već prozivljenim satima. Iznova bi smo anđele u kaveze hvatali da ne bi odleteli u drugi život, u druge ljude. Sve bi opet bilo isto. U sebe bi smo upili duh iščezlih civilizacija, duh umrlih bogova, energiju snažnih prethodnika, odagnali bismo smrt novim postojenjem, novim trajenjem. Sve bi opet bilo isto. Pozajmili bismo stare noći, ugasle zvezde i vulkane, beskrajne zelene livade u čim smo travama ostavljali svoje suze, reči i ljubavne sokove. Sve bi opet bilo isto. Odbacimo šetnju ulicama izgubljenog grada. Nama je ostalo još nekoliko koraka da ispratimo sebe i dočekamo druge. One što su nam promakli, što su nas izdali i ostavili. Sve bi opet bilo isto, kad bismo bili zajedno, sami. Mogu te nekog manju, gospode mi ruka i... Šta da sam uzeo graški? No, kažem mi ljudi, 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 kažem m